nami je prvi dan priprav na Rogli, čaka nas še 11. To vse delamo zato, da bomo čim bolj pripravljeni in pričakali začetek sezone. Vzdušje v ekipi je super, naredili bomo vse, da se v Ljubljano vrnemo v najboljši možni formi. Evo, prvi trening je za nas ovdje na Rogli. Mislim da smo ga odradili dobro, sa puno energije. Nama je težak tjedan. Već sutra krećemo malo više sa kondicijskim trenerom na fizičkoj spremi. Na večer ćemo se više baviti s košarkom. Sve u svemu zadovoljni smo i kažemo, očekujemo jedan kvalitetan tjedan dobrog rada i da napredujemo u igri.